ove mlade devojke, da li ti dođe želja za seksom? Ne, kunec u sali moje ne. Ne. Ja sam davno taj, kao se kaže, Imaš samo kontrolu? Mi će ga zaboraviti u produkciji. Nemam taj problem zaista i na to sam ponosan. Mi će imam biti za sve. Bio sam u story reality, ja sve, bilo je hiljada djevojaka, nikad nisam... Za stolom. To sam i mislila. Tako da, ja bih rekao, nemam ja blam nikakav. Mića, mogu samo nešto da dodam, digresija mala. Reci. Teodoru bi samo jebo, sa mnom bi bio u vezi i jebo bi me. Da, oba dvoje, da. Jer ti si... Ne, ja sam rekao da Teodora ima taj seks, bi to razumio što je, takva je djevojka. A ti si za šetnje parkovima, znaš, kad pada liš, ostovi, tako. Mićo, ja sam verovala u tvoju inteligenciju, ali sada se me totalno razočarala. Zašto? Jao Bože, pa... Ne boli lišće. Pa nemoj nikada ukusima, nikada nemoj ukusima da ti sudiš. Ti me nisi procenio dobro. Ti nikada nemoj da... Ti si djevojka za... Emociju, ja gledam moje priče, ti si puna romantike, kapiraš? Ti si za šetnju pored jezera, razumiješ? Flaša vina, večera, tosti i kapiraš? Ja ti kod mace kupa. To si ti, Sel. Pitaj, čo mi? A ne, nego me pitala malo pride joj kupka, to sama kažeš. Pitaj, čo mi? Evo sad, pitanje za Miljanu. Miljane, da li si ikad imala analni seks? Jeste u zadnjicu? In the pedal. Kaži, brate. Se gledaš u mene, brate, nisam te ja jebao u dupe. Kaži. Gleda u mene kao da me pita, smijem li da priznam. Kaži. Se gledaš u mene, brate. Nisam ja imao ništa. Kaži. Ogleda u mene. Kaži. Šta? Priznaj! Samo to je da kaže jes. Pa da, brate, rekli bi ovo da nije. Ne, alo, ja neću video zapisati, ja hoću audio zapisati. Jesam, dobro. Sramo je bilo. Postoje pitanje. A tako je zatrudala. Imam pitanje za... Imam pitanje, ajde. Ja sam i dalje za trun stol. Za Mić. Ajde. Ajde više. Ajde. Da li bi nekada voleo, pošto čovek u životu sve treba da proba, da li se držiš te teorije, da li bi nekada voleo da probaš s nekim muškarcem mlađim? U dupe. Gospodine, pora za Bogdana. Sa proštenjem, gospodine, da li ga primate u dupe? Jel, krasite nam sve, molim vas. Ne bi zato što nema te nagone, a da ti pričam jedan... je gej radio u mom komšiluku u jednom klubu i bio je lijep kao lutka. Ja kad sam ga pitao, čoveče, kako ti se jebeš, razumiješ, u gusu, tako lijep dečko mene kaže, ja vam neće iti kad bi se jednom jebao, ne bi nikad prestao. Kunec, to tako bi čovjek rekao. Bože, oprosti. Znači, volao bi da probaš. Zato te strada probaš. Sve što je nedostižno i nepoznato postoje prekrasno i ushićeno. Tako, hvala Mića. Dobro, a inače, da imam želju, ja bi ne priznao, ja bi nekog jebao da imam želju, a zaista nemam želju za to. Pitanje za Jacksona. Hvala Mića. Pitanje za Jacksona.